Dobar dan, ja sam Akiko. Trebalo bi da kažem da niko ne može da pogreši kada pravi proju. To je jedan vrući hljeb, stavljajući sav materijal u jednu činiju. Ovo je moj recept koji koristim vrlo često. Materijal jaje, jogurti ili mlijeko, kukuruzni griz, prašak za pečenje, ulje, sir. U činiju stavite jaje, dodajte jogurto i promešajte. Dodajte kukuruzni griz, prašak za pečivo i promešajte. Dodajte ulje i dobro promešajte. Sipajte u sud za pečenje. Isečite sir i stavite preko u sud za pečenje. Peći u leruni 30 minuta na 200 stepeni. Kada izbacite iz lerune, pokrite kako se ne bi proja osušila. Lako je, ukusno i zdravo. Probajte, nadam se da ćete uživati. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.